Ti si igrao pre Pirota, imali ste drugu ekipu i onda je Raške krenuo, razgovarali smo o tome, ajde Pirot, ja sam ga ubeđivo, jedne godine nije uspelo, ali sledeće se to dogodilo. I sad kad obučeš onu majicu, ja moram sad kao lokal patriota da te pitam, kad obučeš onu majicu Pirot, bio si ovde, dolazio si u nekoliko navrata, pretpostavljam da ti to znači, znaš da te mi ovde volimo, poštujemo, niko o tebi ne govori loše više, kao što su neki gore govorili, ti si predivan momak koji nosi ekipu, koji se bori, koji se raduje svakom potezu i svakom košu i takav nam je bio potreban i kao čovek i kao sportista. Ja bih rekao Pirotu kao pirotskom sportu. Pa nema šta, jedno što nemam žen, kao moji saigrači, ali sam mnogo zavolao grad, ali nije da nemam, pre toga sam imao kontakte s Pirotom, žena mi je doktorat napisala iz istorije umetnosti, vizuelna, sad ću da pogrešim, vezano je za Pirot, nema veze, istraživala je tu po Pirotu, tako da znam da je išla dok smo se zabavljali Pirot, a ja sam prvi put ja sam prvi put u Pirot pre jedno 3 godine, znači se zovemo Pirot i odmah mi se dobro ljudi izuzetno mi je čast što igram za i što nam se ekipa zove Pirot i onako, srećan sam. Ima izjavu. Da, ono što je interesantno, supruga je doktorirala na Pirotu, na svoj način, ti si doktorirao na Pirotu kada je basket u pitanju. Jeste, jeste, da imamo doktorsku disertaciju. pa, sad sam se setio, vizualni identitet Pirota u 19. veku, tako i se zove doktorska tema. Jeste, pa, trudim se, znate, onako prihvatam ulogu lidera, odgovara mi to, opet nosi određenu odgovornost, treba da izvučem iz svojih saigrača maksimum i porazi su najviše meni pripadaju i pobede. Ne, dobra, aj sad nemoj kažem pobede, ali mi je, kažem vam, izuzetno zadovoljstvo i nekako kad čujemo i sada Pirot, ne znam, onaj speaker najavi onako, drago mi je mnogo. Lepo i tebi, lepo i tebi i nama.